I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video, ja sam Anđa i danas ću vam pokazati kako da brzo i jednostavno ukrasite slatkiše za noć veštica, pa hajde da počnemo. Potrebno su makaze, marker, neke kovanice, krep papir, neka trakica za vezivanje i naravno slatkiši. Prvo ćemo ukrašavati lizalice. Za ovo će nam biti potrebno da krep papir isečemo u kolutove, narandžasti manji, a zeleni veći kolut. Ja sam to već uradila da vas ne bi mrzelo da gledate, tako da se prebacujemo na sljedeći korak. Prvo ćemo staviti narandžasti krep papir, pa onda zeleni, zatim jednu kovanicu u sredinu i na kraju ovako ćemo postaviti lizalicu. To ćemo sve upakovati i zavezati sa jednom trakicom. Da završimo sa vezivanjem, možemo malo iscepkati papira, čisto da bi dobili malo lepši efekat lišća, odnosno bundeve. Kada završimo, to bi trebalo ovako da izgleda i stajat će na stolu zbog kovanice. Na sličan način ukrašavat ćemo i bombone, s tim što ovaj put ćemo samo narandžasti krep papir oblikovati u kolut. Ista procedura, narandžasti, zeleni i bombone. Ove nećemo staviti naravno jednu, nego ćemo staviti više. Sada će prvo ići zeleni sa uvijanjem, a onda i narandžasti. I isto ćemo uzeti jednu trakicu. Također možemo i ovdje počupkati malo krep papira, ali ja ću ostaviti ovako jer mislim da je simetrično. Ako vam se svidao ovaj brzi i jednostavni klip kako da ukrasite slatkiše za noć veštica, obavezno ga lajkujte, šerujte i pretplatite se na moj kanal ukoliko još niste. I naravno srećna noć veštica. Ćao!